E, stigli smo, hvala Bogu. Gde smo stigli? Pa u moju vikinicu. Viš, tamo sam se igrao pre 20 godina, vidiš? Ja, kako to lepo. Povde niko nije ni dolazio, ima 20 godina 100%. I ovde planiraš da meteš 20 ljudi. Pa tako je, samo što nisu ti gledali raskomotisa. Vidiš tamo ispod onog kamena, tamo je bio roštilj, tamo deda moj peko. Pa ne znam, sveću, sad samo vidim neku travu i započene bube, ali ti si njima mogao na salatiću da pozoriš. Kako si bezobrazna. Pa čekaj, šta nisi rekao? Da bi se raspadalo. Što ti nisi rekao svoje drugarice, ne samo noge od vrata do dole pa obuče, one kao gaćice, kao vruće na 1. maju gde je stalno padala kiša, da ima zmija, fino da mogu lakše da je ujedu. Jesi spremna? Idemo u vikindicu sad. Šta ti slaviš? Pa 1. maj što slavim. Znaš li ti da su se ljudi borili na ovaj dan? Za bolje uslove rade, da rade 8 sati. Ti, jadniče, radiš 10 sati sigurno. Ti nemaš platu, tebi daju mali džeparac ti daju ljudi. Ti nemaš nikakav plat, ti nemaš ugovor na neodređeno da imaš pravo kao pošten čovjek kad ti crkne frižider da digneš kredit i da kupiš najbolji frižider. Ti to nemaš, ti nemaš stav uopšte. Ti nisi zaslužio, izvini, samo da sjavim. Halo, zdravo šefe, nismo na vikendicu još otiš. Nema ko da radi danas. Ma nije meni problem nikakav. Ne, evo sad će mene muž da dobaci pa će on na vikendicu da slavi. Važi. A ti je stav, ma kidaš. Idemo bre, gas, 1. maj je naš, izvini, malo sam se spavala, znam da trebala kao da uranimo i to, ali 12 nije ono kasno, ko se dolazi? Pa Milice, svi dolaze, ali znaš šta mi nije jasno, šta ti slaviš? Pa 1. maj. Pa znaš šta je to? Praznik rada. Pa ti ne radiš, ne znam šta slaviš. Pa, dečko, ja se solidarišam sa vama, vi ono kidete, idete na poslove, mučite se, danas živite kao ja, razumeš? Uf, jaj, danas je dan rada, uf, Milina. Ne radiš što danas, kažeš? Pa ništa, samo uživaš, odmaraš. A ti? Pa ja sam isto tako uživala, prvo ti kažem, napravila sam sve za roštilj, tamo salatu, zasekla sam krompir, sve sam uradila. Hoću samo da pomeriš ovo drvo ili ajde ja ću. Ti danas ne radiš, tebi danas prazni. Aj, molim ti, ja ne mogu odmarati. Kosi je travo. Aj, ti ćeš. Ja da pokosim travo. Pa ajde, vidim da si danas krenula da radiš na praznika, ne valja, ali ajde. Da li kako će ti doći komšinice pijeti kafu? Znaš da ona voli mini suknja, tebi trava do kolena. Uf. Sad može i u gaćama kad budem pokosila dušu. Ajde, hvala ti. Sreću, pa gde si krenula sad tako rano? Pa idem sreća sa tvojima, zvali sam da cela tvoja ekipa u šumu, slavimo uranak. Uf, lepo, duše, moram na posao. Znam, sveće, ništa ne sekira, danas je tvoj dan, znači slavimo taj praznik rada i ću popiti za tebe i pojesti za tebe. Za još ovakvih videa, zapratite kanal, lajkujte, šerujte, vi klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.